i mi smo konkretno pitali u vezi otpisa komunali ili reprograma duga. On je rekao da ne mogu oni svima radnicima da otpišu dug, ali mogu da izvrše reprogram duga za komunalije u periodu na 6 meseci. Pošto kod nas ima puno koji su ili samohrani roditelji ili oba supružnika radi, kao navodno složio se da dostavimo spisak takvih ljudi da se deo duga otpiše. Znači, to treba da se fotokopije pribave od svih tih ljudi sa dugovima, pa da se dostavi predsedniku opštine. Drugo, osvrnuli smo se o celoj privatizaciji, u svemu, on je sve lepo pričao, ali od toga mi nemamo nikakve koristi. Toliko da vam kažem, tako da mi smo očekivali da ćemo dobiti otprilike takav odgovor. Sada, ako ste za da se vratimo u krugu do ispred fabrike ili ne, kako odlučimo? Nema potrebe. Dobro, onda nema potrebe. Onaj ko nije uzeo tužbu, znači primjerak tužbe, mi ćemo biti sad trenutno ispred fabrike. Ispred fabrike može da dođe za jedno 10-15 minuta da to preuzme. O svemu, o daljim aktivnostima bit ćete obavešteni ili preko medije ili preko društvenih mreža, tako da u narednih dana nećemo se nepotrebno okupljati.